Lovačko udruženje Bukulja, sekcija iz Progoreoca, organizovala je danas hajku na šakala i na lisicu. A kako je to proteklo, reći će nam Ivan Radović iz ovog lovačkog udruženja. Pa, da vam kažem, uspešno je obavljena hajka jer smo se svi vratili živi i zdravi. To prvenstveno. Drugo, imali smo odstrel jednog mužjaka jedinke šakala. Za jednom ženkom se traga, pošto je ranjena. Kolege lovci još su na terenu, tako da očekujemo i oni sada se vrate, pa ćemo znati rezultat. Pokrenuta je jedna, ja mislim, lisica, koliko sam upućen, ali nije ni pucana. Izvukla je se ispred lovaca, ispred čeke. Pretpostavljam da na terenu ima još šakala koje treba odstreliti. Predatora ima još dosta. Oni se konstantno iz godine u godinu, pogotovo šakali, sve više i više šire. Da li će ove akcije lova na šakale biti nastavljene i u narednom periodu? Da, naravno. Imamo do kraja februara 29. sekcija Venčane prave. Tu se i završava lov zimski, to jest na predator. A šta vi ste našli danas na terenu? Pa, ovaj jedan šakal je naišao. To je lovačka sreća, slučaj, sigurna ruka i to je to. A kažite vi meni, jeste vi imali možda nekih problema sa šakalima? Ne. Ne? Ne, ne. Neko koga vi znate? Ne, pa ne. Oni samo divljač, srneću divljač najviše hvataju, mlade srne, lanad i to. Tatjana Isajlović dolazi nam sa Uba. Ona je inače žena u redovima lovaca. Kako izgleda biti žena ovde na terenu? Pa s obzirom da kao većinom na hajkama se pojavljujem kao jedini ženski lovac, meni je opet čast i zadovoljstvo. Volim lov i ima žena koja se isto bave lovom, ali se ne pojavljuju. A naravno, po pitanju mene to je jako čudno kada me vide. Od koliko godina ste počeli da se zanimate za lov? Pa još kao baš mala sam krenula uz dedu i oca i baš dugo idem, legalno sa puškom od ove godine. Kako je bilo danas? Pa bilo je lepo, uzbudljivo, hladno, ali naravno sve je to lov.